Pozdrav svima, dragi prijatelji. Dobrodošli na moj YouTube kanal, ja vas pozdravljam. Evo još jedan dan, još jedan novi video. U nizu videa koji su snimljeni. Hvala vam što pratite moj kanal. I drago mi je da su mnogi od vas počeli da čitaju Svetu knjigu Bibliju i da istražuju. I to je nešto jako dobro. Jer u ovom vremenu velike pandemije i velikih društvenih promena i velikih i loših namera po ljudski rod, kao što vidih jedan video tamo na nekom sajtu u Engleskoj, oni su već zaplanirali od 4. meseca, to je od aprila meseca, pa sve tamo od 2022. kraja, da imaju kampanju o COVID-19 i da to oni još više podgrevaju tu priču, tako da kad čovjek to vidi, a to stoji na zvaničnom sajtu britanske vlade. Kad čovjek to vidi, onda mu se život malo zgrozi. I to je zaista malo problem, što ne samo da nema kraja, nego jednostavno narednih 4-5 godina oni mora da zamajavaju narod dok sve ne upropaste što su nameravali. I to je takozvani taj veliki reset kojeg oni planiraju. Vraćanje na feudalni svet, feudalno društvo. I to je namera, vraćanje Rima, Vatikana u onaj domen vlasti i moći koji je imao do tamo 1798. godine ili do 1905-6. godine, kada je Rim izgubio taj politički primat u svetu, mislim o Vatikanu. I sada se nekako želi sve to vratiti na staro, ako je moguće. I cela ova priča je zapravo vraćanje sveta na ono što je nekada bilo. Naravno, bit će to malo drugačije, drugačije formulisano, prikazano, ali one osnovne konture su takve kakve jesu, nema u njima ničega dobrog. I to je jasno vidljivo i jasno prepoznatljivo iz mnoštva fragmenata koji se mogu videti, vrlo je lako sklopiti sliku. A lako je sklopiti sliku zato što imamo Božju reč, Bibliju, koja nam pomaže da shvatimo kakve su namere, planovi i koji koncept se želi primeniti. I tu će biti zaista zanimljivo kako će se sva ta situacija odvijati. Ono što s druge strane jeste važno, a to je da ljudi pronađu nekakav svoj stožer, nekakvo sidro, nekakvo uporište na koje mogu stajati u celom ovom okruženju koje nimalo nije prijateljsko prema ljudima, prema njihovim životima i porodicama, da ljudi pronađu neki čvrst oslonac koji se ne može pomeriti, a taj čvrst oslonac je zapravo u Hristu. Ne postoji drugi oslonac, jer je Hristos taj koji donosi spasenje, on je Mesija, on je taj koji izbavlja ljude od teških problema, od teških nevolja, on je taj koji isceljuje. On je taj koji spasava, on je taj koji je iskupio sveukupni ljudski rod, koji je u Adamu bio osuđen na propast, a u Hristu je dobio dar oproštenja i spasenja. I bez njega zapravo mi ne možemo u ovome svetu imati gotovo pa nikakav oslonac. Jer svaki pokušaj da nekako sami pronađemo neko uporište, neku stajnu tačku na kojoj možemo stajati, da to bude stabilno bez onoga koji je nepromenjiv i koji je uvek isti, bez Boga, koji je ljubav i koji ima dobru nameru za ljude, to je gotovo nemoguće. Nevolja sa ovim svetom je ta što je knez ovoga sveta još uvek Satana. I on koristi sve svoje moguće resurse u kontekstu ljudi koje on koristi, demonskih bića, strukturu moći i strukturu vlasti koju je izgradio tokom ovih 6000 godina, koje se blagorečeno završavaju negde u ovim našim danima, tih 6000 godina istorije ovoga sveta, od postanka sveta, pa do danas je prošlo 6000 godina, ne tako mnogo. Zemlja je jako mlada, i život na zemlji je jako mlad, nema nikakvu tu starost od milijone i milijarde godina. To je
SF priča ili naučna fantastika evolucionista koji, kada im nedostaju argumenti, oni ubace godine. I što manje imaju argumenta, to godine više rastu. I zato imamo toliko veliku starosnu granicu da bi se neki procesi koje su oni umislili u svojoj glavi, da bi se oni mogli odigrati i da bi svet mogao postići uređenost kakvu mi vidimo danas, oni su nabacali milione, milijarde godina, ne bi li se to nekako možda samo po sebi oformilo i nastalo tako. Međutim, cela ta priča je zapravo jedno globalno zamajavanje ljudi i odvraćanje od prave istine, od pravog izvora života. Međutim, s druge pak strane, ljudi hoće da budu zamajeni, ljudi hoće da budu prevareni, ljudi hoće sve, pogotovo ljudi koji imaju tu prirodu Adamovu, koja je neprijateljska u odnosu na Bogu, po prirodi stvari. Ljudi hoće sve šta god, samo da to nije vezano za Tvorca, za onoga koji je stvorio nebo i zemlju i daje šta daš, samo da nije to. Tako da oni lako pristaju i na 5 milijardi godini starosti ove zemlje i 13 milijardi starosti univerzuma i megasvemiri i sve ostalo, galaksije, cela ta priča, to njima jako odgovara. Cela ta priča, samo da nije priča o večnome Bogu. Zato što ih ta priča, oni smatraju, stavlja u podređen položaj u odnosu na Tvorca, a često ne shvataju i ne razumeju da su zapravo robovi grijeha. I već sam rekao u jednom ranijem videu da kada pokušaju da izađu iz tog robstva, oni vide da su robovi. Međutim, stvar je u tome što je priroda takva da ljudi ne žele da izađu iz tog stanja, žele da ostanu u tom stanju, ali da im bude dobro. Naravno, u tom stanju ne može da bude dobro. I svo dobro koje danas svet ima i svo dobro koje ljudi primaju i doživljavaju je posledica, zapravo je uzrokovano Božjom prisutnošću i delovanjem Duha Svetoga na ljudima. Onog trenutka kada se Duh Sveti bude povukao od ljudi, kada više ne bude radio preko sinova ljudskih, kada ih prepusti njihovom izboru po Božoj odluci, jer ljudi biraju šta biraju i kada izaberu to što su izabrali, onda će se stvari rapidno promeniti i tada će biti lelek, plačeš krkut zuba, kako kaže Božja reč, ali tada će biti relativno kasno da se bilo šta promeni i da se bilo šta, dakle, postavi na neki drugi način. Zato u ovom vremenu, vremenu koje je nesvakidašnje vreme, vreme užasno velike kampanje, vreme gde se, neverovatno, prosto ovako nešto, čak i Goebbels bi pozavideo svemu ovome što mi danas vidimo, i te ideje koje on sproveo, dakle, jednu laž ponoviš 1000 puta i ona će kod ljudi biti prihvaćena kao istina, i naravno te ideje se danas jako primenjuju, jako su prisutni, ljudi jednostavno vrlo lako bivaju prevareni i namagarčeni, to je nešto što se vidi, što je evidentno. Ali posledice toga su vrlo velike po stanovništvo, po ljude, u smislu da su jako, jako uplašeni, ja mislim da je to prvi plod svega toga što se dešava. Drugo, jako su dezorijentisani, izbunjeni i ne mogu da pronađu putokaz i smer u kome treba da se kreću. Čak i kada im se ponudi putokaz Hristos, oni ne znaju kako da idu tim putem i ne znaju šta treba da urade da bi mogli da hodaju tim putem. I stvarno, realno gledano, nije tako jednostavno, dakle nije tako lako i kada znamo gde treba da idemo, kako da idemo, gde da počnemo, kako, šta da uradimo, koji su to praktični koraci koje mi trebamo sprovesti u svom životu. Praktični koraci koje trebamo imati u svom življenju i hodanju sa Bogom da bismo mogli da idemo pravim putem jeste da prvo upoznamo šta je istina, Maje Emet, kakva je to istina u Hristu, a to ne možemo razumeti bez Božje reči Biblije, gotovo pa nikako. Možemo čitati različitu drugu literaturu i ona nam može pomoći da razmišljamo o Bogu, o Hristu, o tim idejama večnosti, ali jedina knjiga koja prenosi Božju volju, koja je živi Božji glas na zemlji, koja nam prenosi
direktnu Božju nameru koju ima za nas jeste sveta knjiga Biblija. Bez Biblije je gotovo nemoguće razumjeti Božju volju, dakle treba čitati Bibliju, to je prvi korak. Drugi korak jeste molitveni život, to jest razgovarati sa Bogom o svim poteškoćima koje imamo i problemima, izneti pred njegov tron, naravno u Hristovo ime, kao što bismo razgovarali sa svojim prijateljem, tako možemo razgovarati sa Bogom i tražiti od njega mudrost i vođstvo šta da uradimo u našem mikrookruženju, tamo gdje mi živimo, znači nije isto svuda. Tako da je to jedan postupak, proces proučavanja, molitve, čitanja, vere, koja treba da se izgrađuje, naravno mi po sebi to nemamo, ali to je jednostavno dar kojega dobijemo od Gospoda. E sada, da bi ljudi to uradili, da bi napravili takav korak, često je potrebno da ih životne okolnosti i životna situacija dovede do stanja bezizlaznosti. I ja mislim da događaji koji se odvijaju, oni će zapravo i dovesti svet do jednog stanja bezizlaznosti, do jednog stanja opšteg haosa i meteža, koji se već nagoveštava i vidi, i vidimo kako sve to polako usporava čitav svet, a da ne kažem da je stao, ali još uvijek nije stao, još uvijek se to nekako kreće jer inercija je ogromna, u pitanju su ogromni privredni sistemi, u pitanju je sve to što je postojalo, ali to vidimo da polako usporava svoje kretanje. Ideja je da stane, a kada stane onda dolazi reset, ponovo se sve startuje, ali na jedan drugačiji način. Ali još nije stalo i treba će još dosta vremena da bi se sistem zaustavio, jer je suviše veliki, suviše kompleksan i nije ga lako tako zaustaviti, pogotovo ne tako nešto džinovsko, privredni sistem sveta koji je građan zadnjih 100 godina i koji ima svoje osnove. Naravno, on je načet, ranjen je, ubacuju se različiti klipovi unutar tog složenog mehanizma da bi on eksplodirao, ali on još uvek to melje i funkcioniše dokle god ga potpuno ne urnišu i potpuno ne slome i ne sruše. I taj složeni mehanizam ovoga sveta koji je dao Gospod da se izgradi sa jednim ciljem, a to je da se dobra vest o Hristu ispropoveda svakom kolenu, narodu, plemenu i jeziku, da ljudi razumeju dar spasenja, jer to je trenutno najvažnija informacija koju ljudi trebaju imati, dar spasenja u Hristu. Mnogi kažu, pa dobro, daj da malo živimo, da nam bude dobro, pa to nekako ćemo uspjeti da saznamo. Naravno, ljudi su se previše okrenuli tom materijalnom svetu, materijalizmu, i onda mladi bračni parovi počinju da rade, treba da obezbede sebi krov nad glavom, uzimaju kredit, kupuju stanove, kupuju kuće, onda to mora da se otplaćuje decenijama, onda kada se to otplati, tu su već stigli unuci, sada treba njima to da se kupi i oni da to ponovo počnu. I nekako je to neki ciklus bez prestanka i stalno je neka borba, prvo za sebe, pa za decu, pa za unuke, pa ajde sad to, pa to. I ono, život prođe, ljudi jednostavno ne vide, ne mogu da vide evanđelje, ne mogu da vide spasenje, ne mogu da se okrenu ka tome. Međutim, Bog je dozvolio da se ovo desi, da generacijski gledamo, bilo da su mlađi, bilo da su deca, bilo da su u punoj životnoj snazi, bilo da su oni koji brinu o svojim unucima, da svi moraju zastati u određenom trenutku i doneti određene odluke koje su vrlo važne i vrlo bitne za budućnost, odluke koje se tiču spasenja ljudi i odluke koje se tiču večnog života, svakoga pojedinačnog. Te odluke su sada toliko važno da se donesu na pravi način, jer je ovo pravo vreme za tako nešto. I kada bi svi ljudi doneli odluku za Boga u ovom trenutku, sve ovo bi trenutno prestalo. I svi oni koji se nalaze u tim nekim društvima, tajnim društvima, koji su zamislili sve ovo i koji to sprovode u ime njihovog gospodara Satane, vrlo bi brzo oni dobili svoju porciju koja im sleduje. Oni će svejedno dobiti svoju porciju koja im sleduje, to je neminovno, jer Tvorac će njima svakako platiti po delima njihovim i po zlu koje oni čine, ali sada narod nekako još uvek to ne vidi, to ne može, i kao što kaže knjiga Otkrivenje 17. poglavlje, da će oni imati jednu volju, jedan naum,
da će silu svoju, presto svoju oblast, svog delovanja dati zveri, dok se svrše reči Božje. Šta to treba da se dovrši? Da se dovrši propovedanje dobre vesti Evanđelja o Hristu svakom kolenu, narodu, plemenu i jeziku, baš kao što je Hristos kazao u Mateju 24.14. I propovedat će se ovo Evanđelje o carstvu po svemu svetu za svedočanstvo svim narodima. Što znači da svi narodi, etničke grupe i zajednice treba da čuju dobru vest o Hristu. E sada postoje područje gde to ne funkcioniše baš tako uspešno, kao što je recimo Indija, Kina, koja je onako socijalističko-komunistička zemlja, imali smo mi to ovde, malo vruće, malo hladno, malo može, malo ne može. Onda dobar deo muslimanskog sveta koji zna za Hrista, za Isu, za proroka, ali on je malo više od proroka, ne malo, nego mnogo više od proroka, on je onaj kroz kojeg je sve stvoreno, kroz kojega mi postojimo i koji je platio tako visoku cenu za nas. I mi pred sobom imamo sada Pashu jevrejsku, koja počinje ovog vikenda, koji je pred nama. Kada ćemo, kada se zapravo i desilo u to vreme, vreme Pashe, pashalne večere, jer je Hristos jeo pashalnu večeru sa svojim učenicima i posle toga je bio razapet i bio je na miru, počivao je i u Jom Rišon, u prvi dan, u nedelji on je, dakle, vaskrsao i pobedio je smrt, pobedio je grob, to je nešto što je tu pred nama. Tako da, ta priča o Mesiji, o Hristu, ona treba da dopre do svih ljudi, naroda, kolena, plemena i jezika, da ljudi čuju to, da ljudi razumeju ko je Hristos, da razumeju dar spasenja i taj dar večnog života koji je obezbeđen u njemu i da ga mogu prihvatiti. To je veliki, to je najvažnija, najbitnija istina u ovom vremenu i zato je sva ova kriza suštinski i došla, da se vest o Hristu može kazati svim narodima, kolenima, plemenima i jezicima, da ljudi zastanu u jednom trenutku, da ono za čime su jurili to postane onako vrlo neizvesno i toliko nesigurno da više ništa nije sigurno. Samo je jedno sigurno da ništa nije sigurno, to je ništa nije stabilno i postojano i da se uhvate za nešto što stoji, što je čvrsto postojano, to je lenger života, lenger duše, to je Hristos koji je stena spasenja i koji god na tu stenu padne, njegov ego će se razbiti i on će dobiti dar spasenja, a na koga ta stena bude pala, a to je vreme drugog Hristovog dolaska ili Danila druge glave, kada vide veliki kamen koji se odvali bez ruku čovečih i udari u kip i pretvori ga u prah i pepeo. Tako će biti sa ovim svetom, sa poretkom ovoga sveta koji funkcioniše još od Babilona, Egipat, to je Babilon, Asirija, zatim Grčka, zatim istorijski Rim, zatim sledi taj hrišćanski Rim, zatim sledi taj podeljeni svet u kojem mi danas živimo i to je neko vreme kada sada u suštini treba da se uspostavi carstvo Božje, jer u vreme tih careva Bog će nebeski uspostaviti svoje carstvo koje se doveka neće razmetnuti. Interesantno je da je dosadašnji taj istorijski tok događaja počeo od Babilona, pa Medo-Persijskog carstva, pa Grčkog carstva, pa istorijskog Rima, pa hrišćanskog Rima, pa podeljene Evrope, pa sad Evropa koja se nekako pokušava sjediniti, a nešto ne može. Dakle, od sveog tog istorijskog perioda mi živimo sada u vremenu kada će bez ruku čovečih, kao neka u stara vremena, kada je Bog pokretao carstva zemaljska jedna protiv drugog ili da kazne Boži narod, ovoga puta će to doći bez ruku čovečih, malo nadprirodnim putem, kada će Bog uspostaviti svoje carstvo koje se doveka neće razmetnuti. I zato je važno da stojimo na toj steni koja je nepomična na Hristu, da imamo taj čvrst lenger duše i čvrsto pouzdanje u Božje obećanja i zastoj koji je Bog dao da se desi ima tu svrhu i taj cilj da ljudi mogu da oslušnu malo u buci života i da čuju taj fini, tihi glas kao što je i Ilija kada je došao na Sinaju
tamo da razgovara sa Bogom u istoj pećini gde je Mojsije razgovarao sa njim. I onda je bio strašan zemljotres i Gospod nije bio u zemljotresu, onda je bio strašan vetar koji je cepao steni i Gospod opet nije bio u tome. I onda naposle svih tih događaja se čuje jedan fini tihi glas, a to je šta ćeš ti tu, Ilija? Osnovno pitanje za celi svet jeste šta ćeš ti tu, gde si? A koja je svrha tvog postojanja? Zašto si tu doveden? Zašto je svet tu doveden gde jeste? Šta ćeš ti tu? Ljudski rode, gde si sada, zbog čega? Zato što Bog želi da taj fini tihi glas ljudi mogu da čuju. I ja mislim da je ovo vreme tišine, jedne opšte gromoglasne tišine u svetu, gde slušamo to što slušamo, ali to je prosto, već sam rekao šta je, da ljudi mogu da čuju taj fini glas, tihi glas, Božji glas, i da donesu konačnu odluku u odnosu na večni život, u odnosu na dar spasenja, u odnosu na predanje Bogu i put koji je On ponudio. Naravno, Biblija je jasna da ljudi neće baš tako odgovoriti pozitivno, nego da će većina da se pokloni zveri, zmiji, govoreće ko je kao zver, ko je kao sve ovo zlo, ko se može s tim sukobiti i ići će za tim oduševljeni, to jest opčinjeni, začarani, zato što je to njihov izbor. Tako da ovaj zastoj, ovaj reset, ovo usporavanje dovodi do razdvajanja zapravo. Na jednoj strani će biti ostatak Božji koji drži zapovesti Božje, ima veru Hristovu, na drugoj strani će pak biti te sile koje su sile tame, koje će objediniti svet da ide protiv Boga. I to je ono što mi danas gledamo. To je jedan sveopšti proces. I u vrhuncu tog procesa, u vrhuncu tog trenutka kada ljudi Boži stoje na lengeru života, to je na steni koja je nepomična, to je Hristos, ustaje Mihajlo veliki knez koji brani tvoj narod. I bit će to vreme, kako kaže knjiga proroka Danila 12. poglavlja, kakvo ga nije bilo, od kako je ljudi koji hodaju zemljom, i u to će se vreme izbaviti svako ko se nađe zapisan u knjizi, i mnogo onih koji spavaju u prahu zemaljskom, ustaće jedni na život večni, a drugi na sramotu i prekor večni. Što znači da u ovom vremenu, u ovim danima, mi gledamo kako se ispunjavaju reči Božje. Uskoro, ja mislim da taj dan i taj trenutak svakako nije nešto previše daleko u budućnosti, ustaće Mihajlo veliki knez koji brani svoj narod, to je anđeo zavetnog naroda, Božjega naroda, i vidimo da se takođe u Izraelu dešavaju vrlo nemile stvari, da taj narod je toliko uslovljen, pritisnut, da njima ne treba Hitler, oni imaju tamo svog sobstvenog koji ih pritiska na jedan takav način, ali Bog nebeski će svakako pokrenuti sled događaja i procese koji će se završiti sa drugim slavnim Hristovim dolaskom, jer je to toliko važno, toliko bitno da konačno ovaj svet može da odahne od svega ovoga, i to je zapravo pravi reset koji će se desiti. Za nas je važno da budemo spremni za taj trenutak, da stojimo na steni spasenja, to je na Hristu, to je nepomična stena, stabilna stena u svetu koji se ruši, to je jedino mesto gde je bezbedno stajati, i Gospod će nas sačuvati i voditi do dana njegovoga dolaska. Tebi, Bože naš, silni, sveti i pravedni, slava, sile i moć i čast neka je za ljubav tvoju veliku, neizmernu, za čvrstu stenu spasenja, za sina tvoga koga si dao na krstu Golgote, za krv njegovu kojom si obrisao i oprao i očistio grehe naše, za haljine bele koje si nam darivao u njemu, za dar večnog života kojeg imamo u toj žrtvi pomirenja koju si ti darivao za nas. Blagoslovi nas, blagoslovi drage prijatelje, da mogu stajati na steni spasenja, da se mogu držati za taj čvrsti lenger duše koji je nepomičan, jer si ti isti Gospod, Bog koji se nikada ne menja, koji je uvek isti u prošlosti, u sadašnjosti, u budućnosti, onaj koji ljubi ljude, zato ti
učini da možemo da se okrenemo ka tebi, da idemo tim uskim putem koji vodi u večni život. Molimo te da blagosloviš one koji su bolesni, koji su na bolesničkim posteljama, isceli njihove bolesti, spasi tvoj narod, spasi one koji te ljube, sačuvaj i narod u Izraelu od onih koji ne misle dobro, blagoslovi sve one koji su na tvojoj strani, a tebi veliki silni Bože, slava, sila, čast i moć na svemu neka je, u ime ljubljenog Sina Hrista, do veka večno i u sve vekove vekova. Amin. Lijep pozdrav svima, dragi moji prijatelji.